Evropska unija je odobrila korišćenje prihoda od zamrznutih sredstava Centralne banke Rusije za pomoć Kijevu. 90% će ići za pomoć oružanim snagama Ukrajine, rekao je ministar spoljnih poslova Češke Jan Lipavski. Krajem marta su Evropska komisija i šef evropske diplomatije Josep Borrell predstavili zemljama Evropske unije svoj predlog da prihod od zamrznute imovine Centralne banke Ruske federacije iskoriste za vojnu pomoć Ukrajini. Evropska centralna banka upozorila je da bi se takav potez na duže staze mogao negativno odraziti na reputaciju evra i pozvala Evropsku uniju zvaničnike da gledaju dalje od ovog izolovanog sukoba i traže druge načine za finansiranje Kijeva. Rusko ministarstvo spoljnih poslova nazvalo je zamrzavanje ruske imovine u Evropi krađom uz napomenu da Evropska unija cilja ne samo na sredstva privatnih lica, već i na državnu imovinu Rusije, prenose mediji.